naljutila se žena na svoga muža, pa mu kaže: Dobro, kad si ti ne znaš da ceniš moj rad, onda ima sve da platiš. Znači, pranje veša 20 eura, kuvanje 50, peglenje 30, čišćenje 25. I tako redom nabrajala ona za svaki posao koliko će muž morati da joj plati. Legli oni uveče da spavaju kad će on: Ljubavi, hoćemo malo hopa cupa? Može, ali to će da te košta 100 evra. Ali, ljubavi, pa ja imam samo 50. Naljutio se on i okrenuo joj leđa. U jedno doba noći čuje se kako neko tumara po sobi. Upali svetlo kad ono žena pretura po torbici. Ženska glavu, pa šta radiš ovo doba noći, si normalna? Ma, tražim 50 eura da ti pozajmim.